kako se zove, gledam da ne zakasniš na trening jer je Andra jako rigorozan tim, kod njega nema kašnjenja i izbacuje, ali samo hoću da pogledam jednu stvar ovde u vezi sa ovom pripremom, a to je Torino, bio si umeđu vremenu u Španiji, reci mi, bio si sad u Italiji kad je bila pesma Eurovizije. Možda nam kažeš kako je to izgledalo u Torinu iz tvog ugla i kako su o nama razmišljali, razgovarali drugi ljudi, da li ti neko nešto pitao o Srbiji? Prilično uspešan vikend je bio za Srbe tu, Novak je osvojio turnir, a Sergej je dao gol, Duci je dao gol i nekoliko dana pre toga Miloš Teodosić je bio proglašen najboljim igračem takmičenja za Virtus. Pa ništa, ovi Italijani su, da kažem, pali u senku posle tog vikenda i te Eurovizije i ovi moji drugari što su postigli golove. Prvo, da, Eurovizija je bila u Torinu, bio je i Novak igrao turnir, ATP je bio, tako da je jedna lepa godina stvarno u svakom smislu za mene, i tenis je bio i Eurovizija, samo što nisam uspeo da odem na Euroviziju, pošto sam imao utakmicu. Ali se osetilo se u gradu, dosta je bilo ljudi i naših isto sam i sreo dosta u gradu i naravno i pitali su me i stručni štab i ne znam, igrači, saigrači iz ekipe kakva je naša pesma, kakvi smo. Ja sam naravno uvek govorim najbolje za našu zemlju, da smo najbolji, i drago mi je da smo bili među prvih pet i da smo lepo predstavili da je lepo predstavila našu zemlju. Tako da je jedan sigurno lep događaj i žao mi je što nisam uspeo da vidim, ali osetio sam makar malo tu atmosferu tu i po gradu kako je bilo. Pošto ja nisam otišao, onda sam, moram da pomenem, poslao ovog mog prijatelja Daniela sa ženom i porodicom, njima sam kupio kartu, onda su oni u mom dresu i šalove su poneli tamo i Stvarno, u bodrili dresu su bodrili da, konstraktu, ja. jedno su bodrili konstraktu, da. Da. A jesu ti pitali Tirani možda za pesmu, je li bilo priča o tome, zato što je neobična pesma i Pa rekli neobičan? su mi da je posebna, da im je posebna pesma i da se visoko kotiramo. Tako da na kraju, eto, bili smo među prvih pet i sigurno da je to lepo za nas. Da li su te pitali za Novaka nešto? Pričate o Novaku. Znam da jako ceniš Novaka. Da. Znam da... Stalno si, da kažem, svađam u slačionici Stvarno? sa Italijanima. Najviše sa ovim jednim fizioterapeutom, on je za Federera, ja za Đokovića i bukvalno se svađamo, non stop, nema kraja toj svađi. Ko je bolji, a naravno Novak je najbolji i onda on neće to sebi da dopusti da kaže da je ovaj bolji. Ali pričaju tamo naravno o Novaku i sada je osvojio turnir i šta je sve uradio za Italiju i koliko je pomogao Su pričali o kad je tome, bio. stvarno? Jesu, jesu.